I deste, Dobigovci, moje ime je The Big Boy. Ono što snio moj Minecraft, zezanje na Relentless Craftu, part, valjda 4. Šalim se, ne znam koji je part. Eto. Idemo malo da se zezamo ovde, to jest da vam pokažem nešto interesting. Nisam podelio sve u chestove, to sam se zajebao. Pre neki dan je neko pravio drop party na spawnu i ja ono što sam uhvatio je ovo. Ja mislim da je to sve što sam uhvatio. Da, odavde nije ništa, odavde mislim da ima još nešto. Ne, nema. To je sve što sam uhvatio, ovo ovde. Ovaj deo ovde, ne sve, ali taj mali delić, tu neke male stvarčice. Sam uhvatio. Primećite da ovde nemam kamenjem. Primećite da nemam ni nešto bitnije sad itema tu kod sebe. Čekajte, hranu samo da uzem da ja žderem. Gde je lebac? Gde mi je lebac? Ili ti kru? A da, vidi, ovde nemam više česta. Da, sam se ispalio sad, to je strašno. Lebac, evo mi ga. Kruh. Ipak idem gore, trebam gore da idem. Tebe ću da uzem i tebe ću, ne, tebe neću. Tebe ću da uzem. Tebe i nikog više. Dušu da otvorim svoju. Dev, malo se baš nije nešto puno menjalo ovde, tj. Nije se ništa menjalo ovde dole. Ali sam išao cepao sa drva, jer kao pravo vuško drvo sam ga cepao. I snimio sam ovaj spot. Ali sam mislio da stavim cobblestone. Vidite, i to mi treba. To mi je sve gore. Ko će sad ode do gore? To mi sve da. Welcome picka. Je, kako se zove, strašno. Eto, i taj, to je tu gotovo. Sada, ono što sam ja hteo da stavim. Tečnije, mislim da to više ništa da stavim. Mislim da je ovo dobro, sasvim okej. To tu, e. Sada, razmišljao sam da ono gore farmicu, što mi je preselim ovde dole. Ali to ne znam koliko bi mi se dobro isplatilo. Da. Onda gore ne bi imao šta da popunim ovaj ovde sprat. Ali opet, malo mi je glupo da mi tamo bude dole voda da mi curi. Još ću to da razmišljam šta ću da stavim. Što se tiče ovde stvari u ovom ovde delu, stavljat ću simbolčiće u obliku slova t. Čekajte, vidi, imam kruhići ovde. Pre, ne znam šta sam hteo sada da mi je znati. Da, nije mi to drvo ovde. Bože. Kad ne znam šta hoćeš, prosto mi dođi da se ubijem. Ne to drvo, daj mi ovo drvo. I ne mogu da ode s ove strane prođem. Super, onda moram s ove.
Okay, we will begin from this. Ali, treba mi dirt, čisto da bi mogao da odredim kuda bi moglo da se ide. Da, to je to od mene, vidite koliko sam ja samo inteligentan, ne uzmem odmah sve šta mi treba, nego moram da se vraćam 500 puta da bi uzeo šta mi treba. E, tako. Ajmo, sada. Počinjemo to. Tako. Pa onda... Tu. Z... Spavam. Sada procedim otprilike još. Big može li slika? Au, brate, ajde, dođi na spawn. Dođi na spavan. Ajde. Spawn. Sam ću ti kažem, ne, ja hoću dođi kod tebe kući. Deste, deste. Ćao, ćao, ćao. Šta si? Vidi ga, vidi ga, vidi ga, vidi, vidi, vidi. Gej. Aaaa. Si pravi, vidi ga, vidi ga, vidi ga, vidi ga, vidi ga, mi se ulizuješ tu. Čoveče, evo ti Stefan, ajde. Gej. Nje. Nje. Ajmo i ovako. Nje, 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 nje. Dobro je. Dosta smo si igrali. Si slikali? Jeste, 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 jeste. Jel istina da sam... Ne, lažu te. Lažu, lažu te. Da vreme liječi sve. Ajde ljudi, odoh ja. Odoh, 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 odoh. Home. Odoh ja kući da z... Be... Ne, da berem paprike. Odoh ja kući da berem paprike. Sad izgubi inspiraciju šta sam hteo. Da. Moguće da je tako trebalo da ide. Da, to sam trebao, to, to je to. To je to, idemo. Kako sam dobar. To je to, samo što neće da mi se ispadne kako sam mislio da će da ispadne. Da, da, nije baš ispalo kako sam mislio da će da ispadne. Big, snimaš epizodu 16? Ne. Odakle ti to da ja snimam epizodu 16? Ne bi ja snimao epizodu 16, ni da mi plati, ljudi. Dobro. To sad su, ajde, kažemo na neki način. What the fuck, kako mi je ovo okrenuto ovako? Nisam htio da mi bude okrenuto. Tako. I onda ovde... Ja, ne može na centar ovde. Ništa može tako da bude, ali možda bi mogli da privučemo malo, čisto. Da. E, tako. Opa, Gangnam style. E tako, ajmo sad.
lažu, lažu me, da vreme reči sve. Tako. I ovdje jedan. Aha, pokušaj da zbriža, ali su ga čepali. Čapili. Fail. Ok, to je urađeno. Izvanredno. Taj. Ha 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 ha. Sad ćemo da vidimo da popunimo rupice. Ne mislim na te rupice na koje vi mislite rupice, nego mislim na sasvim najobičnije rupice. Prvo ćemo crnom da idemo. Zašto Mita misli da će da se teleportuje kod mene? Mitre! Zašto misliš da će teleportuješ kod mene? Nažalost, ne prihvaćam. Pogotovo što sam pronašao templu ovdje blizu mene, tako da... No, ne prihvatam. Tako. Čokoladica, a? Šta mislite? Crna krem čokolada, obična čokolada i bela čokolada. Ha, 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 ha. Super. Postao sam glup. Idemo dalje. Sada idemo... 3, okej, okay. Odavde. Tako, treća, četvrta, okej. Okay. Ok. Dobro. Sada ovdje. Tako. Izvanredno, druže kapetane. Popunimo s crnom čokoladom, popunimo s belom čokoladom. Popunimo sa crnom čokoladom, popunimo s belom čokoladom. I opet kažem, Dobro. Malo smo se tu zajebavali. Sad ćemo da snimamo ovaj veliki zid. Ovaj, da, baš ovaj. Vjerojatno isto. Vjerojatno su iste dimenzije, mislim da su, jesu, da su iste dimenzije. Sam radio bukvalno da budu iste dimenzije. Tako da isto radimo ovdje, popunjavamo. Dve pauze. Tako. Crna čokoladica. I bela čokoladica. Ja mislim da će biti taman. Dobro. Super, Iška! Idemo, drugovi i drugarice, ovo je bilo super. Za svaku pohvalu. E sad, drugovi i drugarice, da li da stavimo da mi bude preko, ili da stavimo da mi bude unutra? Aj, stavit ćemo ipak da bude unutra. Kaj ima veze? Tu! Ođe! Pa ođe! I na kraju ođe! Osta dok ja beš sekire. Sad mora rukama sve, da se ove daske ovdje cepaju. Evo, Mitar mi napisao, a već znam šta će me pitat. Pitat će me, mogu se teleportirat do tebe?
Sad ću napisat E. Pazite šta vam kaže, mogu se teleportirat do tebe. Evo, ili mi je do tebe za minut. Ha, ne, doću na spawn. R, doticu na spavan. E, tako, doći na spawn. Ali ne mogu ja dolazit kad tebi odgovara. Već ću doći. Čip. Fuck. Ovo završim. Pošto mi treba još 4 kamena, ja glupa 4 kamena nemam. Vidi imam. Dobro, nebitno. Koji sam kreten. O bože, mitar me čeka. Spavan. Čika, mita me čeka na sponu, a ja nisam na sponu. Lovro. Ko, Yugi? Yugi-o! Eno ga mitar. Vidi ga mitar. Vidi ga, ima baner na glavi. What? What? Kaj će mi ovo? R. Kaj će mi ovo? Mali poklon. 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 Meni daje poklon, vidi ga on šta nosi. To mi ga, brate, baš dao, e. Dobro, ajde, evo dao mi dobri deo za Guardian Temple, okej. Hvala. Vidim da mi nije trebalo, ajde ima vezi. Back. Su čelili on polateo je. Okej, nebitno. Idemo mi da onda ipak da ovo ostavimo onda u čest kad sam dobio poklon. Treba će mi onda za gardijana. Dobro, ima on toga još. Čekaj, šta sam hteo sada? Htedoh. Šta htedoh sunce ti? Htedoh. Ne, nemoj mi prići. Hoću iz daleka da gledam tvoje oka dva. Ajde, mali aplauz za mene, ipak je to bilo lepo recitovanje. Nema, forever alone. Definitivno, forever alone. Tako. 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 I tako. Hehehe. Nek to bude kao držač plafona. Ali smo dobri. Mislim da smo završili podrum. Mislim kao prostoriju podrum. E, sad poslije ima dodavanje raznog nameštaja ovdje. U smislu kad kažem nameštaj, mislim na... ono za pravljanje napitka, pa i svakako pomeranje čestova dole i svašta. I verovatno ću i njivicu da napravim ulaz na neku njivu. Pa ulaz na njivu, kako se toga nisam setio, napravim ovdje ulaz na njivu, brate, ono primjer s ove strane ovdje. I malo samo nešto, isto sa strane, ovako samo stavim da im bude na primjer okolo. Ha, kako sam pametan. Svaka mi se dala. Svaka mi skinula brus za mene. Okej, ljudi, to je bilo to od mene. Red zabrati komentarište, red skrati. Ja više neću da davim ovdje. Stvarno li sam, mislim, izdavio sve šta sam sve radio ovdje. Mislim, šta sam radio, nisam ništa radio. Zašto mi se učinilo da je tamo neko nešto postavio. Okej, nebitno. Guardian Temple još tamo... What? Vatra mi se ugasila. Kako je to moguće? Mi se vatra ugasila. Ugasila mi se vatra, ljudi. Ja ne mogu da verujem, sad ću padnem u depresiju.
Okej, kao što rekao ljudi, to je to od mene, vi ne zbrojte komentariše, red skrapite vas pozdravljam, pa se vidimo u nekom od narednih epizoda. Jel može? Pa može, naravno da može. To je to. Ćao!